Evo nas u Praškovskoj ustanovi Čkaljava Zmaj. Dva kombija napunjena do vrha spremna su da prebace humanitarnu pomoć do magacina Crvenog krsta. Vaspitačica je ovde. Da kažemo šta je sve spremno. Praškovska ustanova koja sama po sebi ima tu humanost, ljubav prema deci, prema ljudima. Ovo ja bih rekao samo potvrda svega toga. Upravo tako, mi smo već jednu donaciju odneli u vidu garderobe i obuće za decu u subotu, a ovo je druga vrsta donacije u saradnji sa Crvenim krstom. Dogovorili smo se da to bude oprema za bebu, što podrazumeva higijenu za bebu, hranu za bebu, pampers, pelene u ogromnim količinama je stiglo i ovog puta bi se zahvalila ne samo našim radnicima koji su prikupili svu tu humanitarnu pomoć, nego svim roditeljima i svoj deci koja su ovako sa velikim entuzijazmom pomogla drugoj deci u prikupljanju. Upravo to. Ko je sve ovo finansirao? Ovo su finansirali, znači, radnici i dečeg vrtića Čikajava Zmaj, svi radnici, oni onoliko koliko je ko mogo, roditelji i deca. Ne znate gde će ovo ići ili imate li želju gde da ide? Pa ovako, mi nismo o tome razmišljali, ipak je tu Crveni krst koji će odrediti gde bi ova humanitarna pomoć najbolje došla. Oba kombija upravo idu sada? Da, ovo sada dva kombija idu u Crvenom krstu, tamo u školi Vuk Karadžić, a onda će sekretar Crvenog krsta odrediti gde. Samo znamo da je prva naša humanitarna pomoć otišla u Paraćin, tako smo bili obavešteni, a sada ne znamo. Tad je odeće i obuće. Tad je odeće i obuće, da. Pretpostavljam da nećete stati ovde. Naravno, naravno. Sve u saradnji sa Crvenim krstom, sve što nam budu rekli, nastavit ćemo sa akcijom prikupljanja. Jeste malo deci objašnjavali šta je to? Šta kaže deca? Naravno, deca su sa oduševljenjem donosila svoje kese. Ne roditelji, nego deca. I pričali o tome šta su donela i kome bi to voleli da ode. I evo, to je jedna naša akcija Deca deci. I na kraju vaše ime i prezime? Jasmina Pešić, rukovodilac i vaspitač Vrtića Lane. Čestito. Hvala.